Sirpinski karpet projekt je neprofitna aktivnost koja povezuje decu celog sveta, koja od nalepnica zajedno prave ogroman geometrijski fraktal, poznat pod imenom tepih Sirpinskog. Trenutno je u projektu više od 300 škola u 30 zemalja sveta i preko 18.000 dece. Srbija se takođe uključila u izradu ovog ogromnog fraktala i jedina je za sada, osim Španije, koja će praviti veliki tepih šeste iteracije sa 64 centra iz Srbije. Kad završimo naš tepih, treba da se udružimo sa još 7 škola da bi napravili tepih veće iteracije. Za sada imamo u planu da se udružimo sa školom iz Novog Sada, škola iz Veternika, škola iz Šida, škola iz Bačke Palanke, iz Elemira. U projektu učestvuju učenici 6. razreda osnovne škole Dušan Jerković. Mi pravimo tepih Sirpinskog, to je jedan jako lep projekat za sve nas i najbolje od toga je što će to ići zapravo u Španiju i mnoga deca ovog svijeta će zajedno sa nama to, oni isto ovako radi i na neki način mi se ovako povezujemo sa decom širom svijeta. Šta je cilj izrade tog tepika? Da do 2016. Napravimo da u Španiji se sastavi veliki tepih. To je bio poznati poljski matematičar, to prave svi od 3 do 103 godine i to se održava u Španiji. Projekat se realizuje u saradnji sa Matematičkim fakultetom Univerziteta u Almeriji, u Španiji. A cilj je da se 2016. godine obeleži 100 godina od nastanka fraktala tepih Sirpinskog. Ovaj fraktal definisao je poljski matematičar Sirpinski 1916. godine. Ideja je da se u Španiji sklopi 7. iteracija tepiha Sirpinskog, koji će biti najveći tepih na svetu i biće sastavljen od 512 tepiha 4. iteracije, koje sklapaju učenici širom sveta. Jedan deo tog tepiha biće i onaj koji su sastavili učenici osnovne škole Dušan Jerković.